Nešto mi nije dobro ceo dan. Mi se vrti u glavi, i soba, i planeta, i mozak. Da se bre vrti. Misliva da se uglavnom rakiju iz Pajza. Nisam stvarno, pitice. Ako si pila s rakiju, mora da se vrti malo. Tebe mi nisam! Jao, kođa nazad. 17. Pa si za nas i za polaze vozački ispit. Jer ti sad si sakona tugana i sigurno si pala si garanto. Kaj si transfuzija? Kaj je transfuzija? Transfuzija. Diferencijal. Diferencijal. Dobro, nisi toliko pijana, dobro. I naravno polazila si, a tako? Nisam. Pala si pola. Oni su krivi, nisam ja. Znam na instruktor. Treba sad da ubaci da ga razbije. Znaš šta? Da sam ti rekao kad polaze za B, šta da uradiš? Pa sve ovo sam se okružila pod B. Naravno i polazila ti. Pa nisam. Majko instruktorsko, trebao sam da ga izrokam. A na šta si pala konkretno ovako, mislim? Znaš šta je presudilo u stvari tu? Ne znam, šta? Zato što je njen kreten. Jeste, on je kresen, da. I on je mene pitao... Pitao te? Šta si rekla, on je mene pitao? Ne, on pitao me, postavio mi je pitanje. Kako da objasnim proces spajanja motora. Pa to mu nisi objasnila svojim rečima i gotovo da vršiš posao. Pa jesam! Rekla sam mu... Pa kako si mu objasnila? Rekla sam mu ovako, brm, brm, brm. Pa to kad polazi za skuter, za crti neće. Nema se brm, brm, ili stroga brm, pa drugu, pa kurite se. Dobro, nema već. Što si iza sam? Nemoj ti da se ljutiš. Sad sekat ćemo mi njega s jednom mozgom kvrgavom i da ga isipamo. Uništit ćemo ga. Ti si moj heroj. Pa znam da si ja tebe uvijek da spasem, a njega ćemo da ga razbijemo. I samo malo već pokrenuti se bude su. To mi je gađen. Znam, to si antenove, ali vas... Da me raspoloži. Vas tas neki problem. Ćao svima. Ukoliko vi se svidao ovaj video koji ste sad gledali, možete da me subscribujete u ovom dugmetu ovde.